jako mi je izgledao fin. Piše čist pamuk. Ne znam. Piše 100% pamuk, ali ovaj kao satinski. I kad pogledate na dodir je onako baš deluje kao da će da hladi. A nekako se najviše hvatam za ove kao maslinasto zelenu posteljinu. Nekako mi je najprijatnija i da je pogledam i da spavam u njoj. Baš jo, jedva čekam da ga stavim. Eto, jedan čaršav. Te posteljine nikad nije dosta, ja ne znam, mislim, pišite li vama da. Zatim uzela sam ponovo ove sunđere, ove V5. Mislim, potpuno mi je random sve. Sunđere. Dajte da malo. Ja imam jednu bivšu koleginicu koju, ako gleda, pozdravljam, koja nije podnosila osjećaj suvog sunđera. Ono kad izvadite tek ovako, nije ga podnosila da ga pipne, to joj je stvaralo užasan neugodan osjećaj, pa smo uvek mi morali da joj vadimo, da joj kvasimo, da ne bi imala taj osjećaj. Uvek mi je bilo to neobično, mada mogu da razumem, ja ne volim recimo zvuk dodir stiropora, ne volim baš, a ni zvuk nešto posebno, ali zato ovo fino zvuči, zar ne? Divno. E sad, ovaj brev Deluxe smo uzeli za WC šolju i ovako kroz pakovanje jako lepo miriše, a mislim da sam ga već imala. Generalno oni mirišu u početku svi super, ali posle nekog vremena više ne mirišu, posle samo peru. Ali ipak ovaj brev je najbolji. I ovo sad uzimamo uglavnom na pijačnim deskama, tamo gde kupujemo i kafu, kapsule. E sad, uzeli smo i ovaj mop u Lidlu, uopšte ne znam da li će biti dobar. U poslednje vreme baš tražim neki dobar brisko, nekako ništa mi se ne sviđa. Evo, probat ću sad ovaj pa ću da vidim. A daj, sam uzela još jedan, onaj filetin. Floor Mops
sad, evo ga i ovaj fileti, ali on toliko brzo propadne da je to neverovatno. Uopšte nije dobar. Mislim, solidan je, ali nekako bih ja bi to da bude gušće malo i to ne propada tako brzo, znači baš je nekako osetljiv, nežan. Ovako izgleda. Čekajte da otvorim. Evo vidite kakav je on. On je nežan. On je nežan, baš nežan, mekan. Ali zato brzo propadne. Lep je samo dok je nov. Pogledajte kako je nežan, baš nekako mekan sam. Eto. Ajde da otvorimo i ovaj. Ovaj nije, ovaj je, pogledajte kako je grub. Ovaj je baš čvrst, ne znam kakav će biti kad se pokvasi, verovatno će da omekša, ali je baš čvrst. Vidjet ćemo. Eto, vidjet ćemo. Sad, uzeli smo u Lidlu i ovu sijalicu ovaj reflektor što se pali kad prođete pored. Da stavimo tu na ćošak kuće, nam nekako najviše zafali to svega. Ova njihova marka Livarno LED Outdoor Flood Light. Zašto se zove Flood Light? Nemam pojma. Ovako izgleda. Mislim da nije bila nešto preterano. Sad imam jedno pakovanje Librezovih dnevnih uložaka. Librez su nezamenljivi. Naravno da sam ponovo kupila rukavice. Sad više u DM-u, naravno. Sad više nisam nikad bez ovih njihovih rukavica. Apsolutno, znači, apsolutni favorit. Inače, prvo vam pokazujem ove manje zanimljive stvarčice. Recimo, ovo je moj suprug uzeo neki konopac
ako sutra ovako, ali moramo da idemo dalje. E sad, ja u Lili jako slabo odlazim, pogotovo od kad sam saznala kakav je onaj njihov vlasnik đaci. Izbegavam odlazak u Lili, ali za ovo sam morala da odem, pošto je ovo zaista najbolji skidač laka koji sam ja u posljednje vreme isprobala. Nail Polish Remover Oil Based Velnea. Ovaj zeleni mi je, znači, apsolutni favorit. Da sam otišla i uzela, pošto već ne svraćam baš tako često. Ja sam uzela dve flašice. Eto, neko vreme ću biti namjerena. Uzela sam tačnije neke helanke crne za po kući i u Lidlu, pošto ove iz Pepka su toliko tanke da kad sednete već se provide, ali su naravno udobne i sve to okej. Međutim, čini mi se da su u Lidlu malo kvalitetnije. Isto su crne, pamučne, obične, pa eto, nadam se da će biti dobre ove Esmara. Veličina je, samo to vidim, nemam pojma, da sam beše uzela L, M, pa bit će me to dobre. Baš je onako lep pamuk, pa eto, bit će me da dobre za po kući, mekane, fine, to mi je najudobnije po kući, stvarno. Ali sam ubedila supruga i da uzme još jedan komplet pidžama letnjih za njega, isto Esmara, isto M veličine, ali su jako lepe, jer on u suštini i zimi leti, nosi letnje i ima jedan komplet iz odakle beše, zaboravila sam, iz Secret Intimo, ja se tako zove, uvijek zaboravim kako se zove te radnje, Intimo Secret, kako se zove. A ove smo uzeli u Lidlu i deluju mi jako fino. Imalo je nekoliko boja i desena, ja mislim. Ovako šorc i majica sa V izrezom. Eto, mislim da će biti odlično. Ovaj put sam se u temu setila za maramice. Uzela sam ove neke antistatik formula. Znači 24 komada Feuchte Möbeltücher. Ovo je kao za mebel, ako sam dobro skontala, mada zašto bi bila antistatična, ne razumem. Maramice za nameštaj sa antistatičkom formulom smanjuje privlačenje prašine bez ostavljanja tragova, nežno čišćenje sa bogatim uljem
oljima za negu, namenjena za sve drvene površine nameštaja. Aha. Idealno za nameštaj visokog sjaja i plastične površine. Super, super. Baš tako nešto mi treba. Tako da volim za ovu moju policu posebno. Mada smo mi izabrali tako da se stvarno ne vidi puno prašina, ali naravno da mora da se briše. Moram ovde da stavim. Ali u Liliju sam uzela i jedan ovaj komplet donjeg veša u nekoj nešto između breskva i roze boje. Nemam pojma. Ove njihove klasične, ja ne znam da duše valjda. Samo da vidim kakve su. Tri komada, uzela sam L veličinu, pa da, klasične. Ali sad se plašim, pa valjda će, neće biti velike, možda će se pokupe. Klasične, najklasičnije moguće. Tako da eto, obnavljam polako. Sad u temu sam uzela ovaj Palmolive, ovaj masaž. On je ogroman, mineral masaž. Ja volim ovaj njihov, a ovo ogromno pakovanje sam morala da bi bila mirna neko vreme, 750 ml. I ima pumpicu što ja volim. Jako lepo miriše, to već znam, to je provereno. Tako da, eto, Palmolive, ne znam. Shower scrub. Da, ima male one čestice sitne, tako da onako za neki svakodnevno tuširanje je super. Uzela sam ovu jednu Colgate Max Fresh Ultra Freeze Cooling Crystals pastu za zube. Colgate. Zatim, u onom jednom od prethodnih videa, mislim da su bili potrošeni proizvodi, rekla sam vam greškom da DM nema eterično ulje. Posle sam se ispravila dole u opisu videa, ali ne znam da li su to svi videli. Uglavnom, sad sam videla da oni imaju i eterična ulja i mirisna ulja. Znači tu treba da se napravi razlika. Denkmit ima eterično ulje, a ima i mirisno. Sad, mislim da mirisno ulje nema neku poentu koliko ima eterično. Tako da ja sam sad uzela ovo. U stvari, nije Denkmit, nego je Profissimo brand. Uzela sam ovu limonovu travu. Ja mislim da eterično ulje, limonska trava. Znači, ja volim te citrusne mirise, pogotovo za preko dana. Pa ćemo tako isprobati i ovaj. I sad ostalo je samo još šminka i ovo sredstvo za umivanje. Uzela sam sada da isprobam, pošto sad ovu što imam Afroditinu penu, baš sam se iznervirala nešto, pa
super hyaluronic acid bez mirisa, ovaj kao gelić za umivanje hada labom. Ja volim njihove proizvode, znači zaista skoro sve što sam probala, pa se eto nadam da će mi i ovo biti ok. Jako nežni, jako dobri proizvodi za kožu, stvarno. Eto, nadam se da će biti ovdje, ima 150 ml, ali čini mi se da će trajati dosta. I sad stvarno samo je još šminka ostala i neke stvarčice za šminkanje. Za početak, ja nikad ne mogu da odolim četkicama i sunđerima za šminkanje, to je nešto što mi je bukvalno kad god uzmem nešto od šminke, ako nađem i nešto od četkice, ja uzmem. Ovaj put sam uzela ovu Lumsovu za rumenilo najviše, čini mi se, da isprobam, pošto su jako povoljne. Ovako izgleda, znači ona je malo iskošena, piše Large Angled Contour Brush, dobro, može i za konture. Znači koso sečena četka je specijalno dizajnirana da omogući lako i precizno nanošenje rumenila. Da, onako fino izgleda. Meni trebaju neke manje četkice za lice, nekako mi je lakše s njima. Pa dajte da je vidimo odmah. Naravno da sam raspucala pakovanje. Jako je nežna i baš i nekako zgodna. Braš. Baš je mekana. Mekana četkica. I deluje baš fino da će moći da... Baš mi se sviđa. Eto, nadam se da će se lako održavati i da neće brzo propasti, jel? Eto. I uzela sam, mislim, ovo stvarno nadam se da će služiti, eto, ne znam, iz one kolekcije Essence-ove, iz Disney kolekcije, ja mislim da je ovo Little Mermaid sunđeri za puder i za korektor, ali pogledajte kako su slatki, kako ovo me odoleti. Znači baš su me onako prizivali da ih uzmem. Ja generalno od Essence slabo šta uzimam, ali evo, jednostavno sam morala ovo i morat ćemo da isprobavamo u nekom od videa. Daj Bože da pogledajte u obliku kao neke školjke, puža, šta god. Mnogo je sladak, mada mi deluje nekako gumenasto, ali vidjet ćemo. I ovaj mali isto, pogledajte, za korektor. Znači, ima dva takva i
bila ubeđena da sam ja koristila 120N nijansu. Mene sad ubeđuje radnica u radnji da nikad nisu imali tu nijansu i to u Liliju. Jer ja sam otišla u Lili zato što je u Liliju jeftiniji taj puder nego u DM-u i to dosta jeftiniji. U DM-u je bio oko 1700-800, a u Liliju 1300 i nešto. Ali ni u DM-u ni u Liliju nema ništa ispod 220 nijanse. Ja sad stvarno ne znam da li su oni promenili, jer meni ovo deluje previše tamno za mene, a ovo je 220 neutral nijansa, znači sve ostale nijanse su ili idu na roze podton ili idu na žuti podton, što meni nikako ne odgovara, a ja sam uzela ovu 220, ali deluje mi da ću moći samo leti da je koristim. Ja stvarno znam da mi nije bila ovako tamna nijansa, pa ako znate nešto vi mi pišite. Ali definitivno najviše volim ovaj Infallible Fresh Wear. Mada ovdje piše vitamin C, ja ne mogu da se setim da je onaj, ne znam, SPF 25, SPF 25. Ovo je zaista puder koji može i neka masnija koža da podnese i neka suvlja. Zaista je odličan, ali se bojim da mi je ova nijansa tamna, ali vidjet ćemo, šminkat ćemo se zajedno, pošto mi često tražite da se šminkamo. Pa eto, vidjet ćemo. Zatim, uzela sam da isprobam, pošto znate da imam onaj kao to je kao posvetljivač za ispod očiju, međutim on je dosta masnjikav za moje kapke, pa da bi ga nekako potrošila ja sam uzela i ovaj okoločni posvetljivač, to isto Catrice, samo što je setting powder, znači ovako izgleda. To je mali, isto slično, znači isto je pakovanje, samo što je ovo puder, a ono je krem. Proizvod, pa eto vidim, nadam se da će mi pomoći da ga držim pod kontrolom. I ovaj je isto kao rozikast, pa ćemo vidjeti da li će biti, mada možda oni imaju još neku nijansu, ali ja sam samo našla ovu 010 Light Rose with Squalan. Eto, vidjet ćemo da li nešto radi ili će da se grisuje. Zatim, vidjela sam da Lums ima ove neke korektore koje ja nisam isprobala. Ovo je neki Totally Flawless Richly Pigmented Concealer. Znači, ja sam uzela nijansu Natural 03. Ja pojma nemam da li će ovo biti dobro meni, jer uopšte ne možete ni da vidite ništa, ali nekako me privuklo ovo pakovanje, pa ćemo vidjeti da li je na pumpicu ili se otvara pa se istiskuje. Rekla bih da se istiskuje, ne znam. Čekajte da probam da odlepim.
Čudna neka. Čekaj, mačko, čekaj. Deluje da mi je tamno dosta, pa ćemo vidjeti. Eto, ne znam. Deluje tamno. Već vidim da je ovo fail u najavi. I na kraju imam i ovo ulje za usne. Znači, ja ta ulja ništa od toga nisam probala. Pa gde ćeš sad? Gde ćeš, mačko? Ovo je valjda, čije je ovo? Da, Essence-ovo Hydra Kiss Lip Oil u nijansi. Inače piše Cookie Sparkle, valjda je to nijansa. Jeste, 0,9 Cookie Sparkle. Nisam probala, ne znam šta da očekujem, ali eto, mogli bi zajedno da se našminkamo. Mada kažem, dosta tamnih tonova, ne znam kako će da izgleda to. Ali eto, vidjet ćemo, samo da vidim i ovu nijansu. Pa ne vidi se nešto specijalno i ne deluje nešto uljano, ali eto, probat ćemo, vidjet ćemo. Ali lepo miriše na kolačiće. Jao, baš lepo miriše na kolačiće. Znači, eto, isprobat ćemo i to, mada možda je bolje da sam uzela Nixova ulja. Pišite mi ako imate neka iskustva. Ja mislim da je to sve što se tiče ovog hola i ovog videa. Znate kakav sam haos napravila sad oko sebe. Morat ću to podhitno da rasprimam. Ja vas sve ljubim.